Zadrugari na skeneru. Ove nedelje Zadrugare skenira voditelj realitija Milan Milošević. Tema broj 1. Anđelo se pere od Dalile. Tema broj 2. Matora pljuje po MC Alex. Tema broj 3. Car priznao Mikiju kada je prvi put video Dalilu. Tema broj 4. Sandra progovorila o bolu koji je preživela sa Dejanom. Tema broj 5. Dija otkrila da se Alex bavila najstarijim zanatom. Nastavlja da se pere od Dalile. Anđeo počeo da se pravda Sandri. Rešićeva ne veruje da više ne flertuje sa Dragojevićkom. Pa Anđelo se malo pogubio u celoj ovoj priči, u silnoj želji da bude u centru pažnje. Posegnuo je za pričom kao i u prethodnoj sezoni kada je ušao u vezu sa Sanjom, iako je moja matora bila prijateljica. Mislim da to što se dešava između njega i Dalile je strast, nikakva zaljubljenost, ali evo vreme će pokazati svoje, ali mislim da je video da mu je Sandra bolji izbor, ali da ga više radi Dalila. Tako da je tu pobedila ipak strast. Sandra Rešić je osetila isto kod njega i te neke vibracije i masirali su se svako jutro, mazili, to dve sezone već. I prošle godine su oni takođe bili bliski, pa se zagrle, pa broje do 20 sekundi, pa 40 sekundi, povećavali su onda minutažu. Sandra je neko ko voli da pridobije muškarce oko sebe, ali da ništa se ne desi konkretno. I tako to radi, ona se stvari druži sa njima, a Anđelo to shvatio, verovatno, pa je zato otišao kod ove gde će možda i dobiti. Stavit ću tetovažu da se setim sa kakvim sam ološem bila. Matora bljuje vatru na MC Alex kao nikada do sada. MC Alex je tako iskoristila Matoru u celoj ovoj priči, mada dobijao sam neke poruke o MC Alex da nije to baš tako ona naivna u ovoj celoj priči i da je ona i ranije imala neke iskustva, sad nemam dokaza za to, ali pisali su mi razni i vidim danas na portalima da se pojavilo neke orgije, ne znam šta. Mislim da da je MC Alex samo nitela to zbog ljudi i zbog njene porodice da ozvaniči sa Matorom, a da i tekako ona imala prema njoj neku vrstu emocije i da se ona njoj svidela. Matoru je lako zavoleti jer stvarno je izašla. 100%. Ja sam ubeđen da su bili u tajnoj vezi i da će Matora to da kaže do kraja realitija. Sad trenutno su velike svađe između njih dve i bit će sve veće. Ali ona drži Aleks u šaci. Pa mislim da Matora se zaljubila duši, ona se svake godine zaljubi i jednostavno ona pikira te devojke za koje ona misli da su straight. A ja ne verujem u to. Mislim da ne može straight osoba tek tako da uđe u bilo kakvu priču sa osobom koja voli isti pol. Dragojevićka je bila glumica pre realitija. Car priznao Mikiju kada je prvi put video Dalilu. To je serija koja se emitovala u Bosni i Hercegovini, humoristička serija, mislim da je u pitanju. I čak mislim da je se pojavila i sa Nikolom Kojom u jednoj epizodnoj ulozi i ima to na YouTube-u. Ona je počela kao glumica, Dalila Moreno. Ne znam da li narod zna da sam ja Dalilu ubacio u reality. Ona se meni javila na Instagramu pre nekoliko godina i rekla da ima veliku želju da uđe u reality, da je ona glumica. I ja sam onda poslao produkciji druge televizije gde su joj pozvali na razgovor i tako je postala reality zvezda danas. Pa mislim da to što je on izneo da je to njemu neko rekao ko je ušao u poslednje vreme u zadrugu, da to nije znao da bi on to rekao sigurno. Sve što zna on kaže u tim svađama. Međutim, nije to ništa strašno što je Dalila, nije to sad pornić, nego Dalila je glumila u seriji stvarno. Mislim, ne znam kako se pokazala, očigledno nije najbolje, čim nije više ni jednu ulogu dobila, ali kažem ti, ako na to misli, onda je to sasvim neka normalna stvar i eto, uspela je da glumi u toj jednoj epizodi. Sandra potresno progovorila o bolu koju je preživela sa Dejanom, pa se požalila kako se osjećala zbog njegovih izjava. Pa nije bio reality. Sandra Rešić je ušla skroz srcem u celu tu priču i jako je tanka linija između ljubavi i prijateljstva kod njih dvoje. On je bio toliko emotivno, što kaže Miljana, skrkan,
da jednostavno sva pažnja koju je ona njemu poklanjala u tim trenucima je njemu prijala. Vrlo lako može biti da se i on zaljubi u nju i ona u njega. Veruj mi, ali neće to ni priznati nikada i mislim, ne možemo mi da znamo šta je u njihovim glavama. Ali jako je sumnjivo bilo, pa kako onoliko klipova da se napravi ljubavni ti njihovi fanovi, pa te sudbinske lisice, kada je sve počelo, kada su se vezali tim lisicama na zadatak velikog šefa. Mislim da je Sandra osjetila neku emociju prema Dejanu i on prema njoj, jer on samo sa njom ne priča, a sa ostalima priča. Pa ne pati ona za Dejanom, nego pati za vremenom koje mu je posvetila pažnja, emociju koju mu je pružila, ona je plakala sa njim, ona je trčala za njim po imanju, lomila se, skakala, smrzavala se, dobila, kako je rekao, dobila upalo bubrega od šetnji silni. Jednostavno, radovala se svakom njegovom boljitku u toj situaciji. Svaki put kad je njemu bilo bolje, i njoj je bilo bolje. Jako čudna situacija, ali mislim da je bila iskrena s obe strane. Dija otkrila da se Alex Mima bavila najstarijim zanatom. A onda je Alex priznala sve o radu u Švajcarskoj. Pa znaš kako, svako ko ulazi naknadno u reality kasnije tokom trajanja, uvijek posežeš za te neke informacijama za učesnicima iznutra. Mislim, to je nezahvalno. Sad, kogod uđe već 3 sezone Aleksandra Nikolić kod nas, ulazi i priča kako ona bila prostitutka u Bujanovcu u Švajcarskoj, ona devojka tvrdi da je bila hostesa. Šta je ona radila u svoje slobodno vreme, to je njena lična stvar. Nema dokaza da je bila prostitutka. Naravno da će uvijek neko reći, e, pozdravi onog, ovog, pa ja dobijam stotine poruka dnevno. Ova je kurva, ova je homoseksualac, ova... Ljudi vole da budu, da samo vide te izraze lica, ako mi, na primjer, prenesemo to nešto loše za učesnike, samo da vide njihove izraze lica, iako niko nema proverene informacije. Meni je žao što se tako Aleksandri radi, međutim, pokazala je sada da je malo izigla se iznad situacije, iskulirala je, kaže, da, radila sam to i to, a verujem da se Diji javio taj muškarac, jer neretko se i meni javljaju ti neki Albanci za sve te naše učesnice. Te bila je ovdje, bila je, ja pitam konkretno, jesi ti platio? Kaže, nisam, čuo sam. Pa čuo sam i ja da ću biti doktor, pa nisam. Mislim, je li tako? Tako je. Ja sam uvijek na strani žena. Pa ona kaže da je menadžer dolazio po njih i da nisu smele da idu same kući zbog sigurnosti njihove, jer muškarci neki prema kojima su one bile ljubazne tokom smene, i s kojima su ispijale možda i piće, su mislili da će dobiti nešto više. Međutim, tu je gazda, kako ona kaže, obezbedio vozača menadžera koji ih je prevozio u taj smeštaj. E sad, šta je bilo posle smeštaja, Bog zna. One to znaju, ali evo, nema dokaza. Ja sam, primjer, razgovarao nekad i sa konobarima iz tih nekih klubova. Tu nikad nije bilo prostitucije. E, da li je to kasnije bilo ili ne, to one znaju, ali nema dokaza za to nikad. Pa nikad ne može kazati da se neko drogira i da se kurva. Zadrugari na skeneru.